dole niže. A posebno ovo je hrabri momak koji se naožao na bunkere na Lavskim brtima letao. Bez bombe, bez ičega. Gospodin Fajki, Fajki, imaš nešto da rečeš? A šta ću govorit, brate? Za četnike. Za koju tu to vidi? Radi mi hajde. Treba bandu pobiti kao to. A nije što to? Reci mi, strah ima. Kako strah? Koga se bojati? Ja vidiš, nas dva, 300 metara. Nam niš ne mogu. Ne mogu nam pera ubiti. A kako? Mondra. A majko, maja draga. Dobro. Rosat ćemo i kod omni. Ja mogu reći. Njega nisam igra. Ja. To je stroj s kojim četnički bunkeri padaju. S kojim Fajki uništava sve ispred sebe. Pogotovo nožom. Ti blepim. Budemo sa znam, zato znajem. To je šta? Ručni bacač. Raketni bacač. Raketa. Thank you.
kreće, u boj kreće, sve do Niša, sve do Niša, ona stati neće. Sve do Niša, sve do Niša, ona stati neće. Dajte da najde razmuči. Samo jednog ostalo je to vaše.
Eno i plati na to vidi da Hrvatska vlada puče, da će na dan drva, da na grabeži. Stari pusti. Kako su rođeni? Bravo. Narika sam. Čeče, ja dok uđem u šum, ja podigam. Eno i plaći na televiziji, kad je vrat vraćam s tim. Znači... Nije kasno, mir i ljubav to je spas.
da ne bude rata. Od uvijek je ljubav bila vrijednija od zlata. Volimo se svi. Šator, kuda isture, dobro? Šator. Ti će biti priče. Sad ti je prezir, imate li vrat, ti je sretor. Nećemo mi tebe, ja ti kažem. Kada bi vidio se radim sa rešim. Pa vidio se radim sa rešim. Pa vidio se radim sa rešim. Negdje ovo debno dolenje i par ovih. Vidite, treba to sad podijeliti. Hajde, ovako, 10. Dobro, vojac. 10, abi. Moje pucac, odbij. A gdje onaj? Je li punjenje punjenje? Treba, hajde, daj mi, treba. Malo ovaj jedan dinari. Ne znam. Do daljnjeg. Da. Ćao.